Ivan, pa probaj ti da staviš, pa... Hvala, hvala, lepo ću se ja igrati već s ovim. Pelicar možda se primi. Moram da ti kažem da me, da me ova igračkica podseća na, na njenu haljinu, koju će gledalci imati priliku da vide za koji sekund. Da, i na primjer, kojim slučajem crna i da ima neki paž onako, bila bi prava Catherine Zeta-Jones, ali ovoga puta će izvesti fenomenalni tango na ipak domaću numeru. Anabela i Aleksandar! Pa dajte još jači aplauz, ja stvarno nemam nikakvu reći hvala za ovu haljinu, za njihov izgled. Idemo toliko publika, a ja sad ono što kamera nije vidjela, ono je obećani. I, a sad vidimo kako su se spremali, ostalo nije bitno. Šalim se, nema tog bilova, htio sam ovdje razučen da ostavite ovdje sa nama. A sada imamo na pesmu koja se zove... U razdeljak. Čekaj. E, tako, sad možemo da krenemo na tango. Kad je premnogo leta, bar dravi oparom, von Liegenstuhl je poslan, da naiđe i on. Čim ušao je u san, onako leti mlad. Prišla mu neki drama i uzviknula te. U razdeljak te ljubim, svim žarom srca svog. Jer hoću da tu ljudim, u razdeljka ti to, u razdeljak ti ljudim, jer želim da se zna, zbog njega razum ljudi, zbog njega nemam sna, zbog njega nemam sna. Jer želim da se zna, zbog njega razum ljubim, zbog njega nemam sna, zbog njega nemam sna. Joj, kako je ova pesma sada izgledala potpuno drugačije, kako ste vi doneli ovdje na scenu. Pali ovdje jedna muštika i jedna cigara, Anabela. Aleksandre, ne znam što da vam kažem i neću da kvarim, evo, ne kažeš ili što treba. Styling fantastičan. Anabela prelepa, naravno, što je nije bio potreban baš i styling, ali... Zahvalim zaista ove školi Vračar, izvinjavam se Milici, Milice. Odigrali ste odličan tango, mnogo elemenata, poprilično teško, uigrano naravno. Mislim da je malo samo prenaglašena Anabela bila od uzbuđenja, što će dobro da odigra. Ali to, mislim, mogla sam ja da primetim, verovatno niko, jer ovo je onako kao iz nekog mjuzikla, stvarno, za sve pohvale. Kažem ja, Catherine Zeta-Jones i najavi. Gorane. Ja sam primetio da je bilo prenaglašeno, ali meni ne smeta, ne znam, ni Bošku ne smeta. Ja sam potpuno uživao kada je dovoljio. Moglo bi još naglašenije da bude. Bilo si fenomenalna, Bela, zaista. Stvarno. Gledao sam probu i očekivao sam da, jedno sam čekao zapravo da vidim tvoj tango, nisam znao kako će ti izgleda. Tačno je, istina je da si bila možda od tog uzbuđenja onako malo naglašena, ali još jednom kažem, meni ne smeta. Hvala.
hvala. Tako, sutra, uklopimo. Možda sam malo više uživjela. Jesi, jesi. Jer ja sam, jesi. Ne, imala sam ženu koja je pala u nesvest kad je videla ovakvu zgodnu. Da, da, jesi, ali eto, ako ti to za utehu, bila si najbolja tango igračica večeras. Hvala, hvala. Malo je reč. Milena? Jesi. Pa stvarno, Anabela je bila toliko sjajna da moram da priznam da se Aleksandar skoro nije video, pošto smo totalno pratili potpuno samo Anabelu. Tako da možda u tom delu je malo to falilo, jer je stvarno Anabela bila odlična. Sve čestitke. Andrija. Da se ne ponavljam, sada Anabela ponovo sve super. Bile su dve sitne greškice, ali izvukli su se... Čekaj, prošli put smo koristili džem, evo sad perle, da podmitimo žiri dobro. Ajmo iz početka. Izvukli ste se, bile su dve sitne greškice, otprilike to je ono, u momentu gubi se razum kada je izgovorio Đole, pa tada je nastala greška, ali Anabela je malo više dominirala, znači tango je za dvoje i eto, to je jedina zamerka, sve ostalo je bilo u redu. Dobro, na kraju je ostalo da mi vidimo i te ocene. Lokica 10, Goran 9, Milena i Andrija 8. Kako ste zadovoljni ocenama? Prezadovoljni. Prezadovoljni ocenama, igrali ste savršen tango, možda Aleksandru i odgovara da ima dominantnu partnerku, šta vi znate o tome, ali nećemo o tome sada u backstage, a posle se vidimo kasnije, sada očekujem Natašu da dođe ovde kod mene, jer imamo još dobrih plesova ovde za scenu.